Najavljeno nam je lepo vreme i narednih dana. Po takvom vremenu najbolje je provesti vreme na nekom festivalu u Novom Sadu, za koji možemo reći da je grad festivala, sprema se i festival boja. A da, taj događaj ima veze i sa Indijom. Ima, ima. A da, u organizaciji je Open Sali. Sve to će vam u nastavku reći Nataša Radman. Nataša, sasvim je izvesno da će Novosađani u nedelju uživati u festivalu. Branka, tako je, u nedelju u 17 časova počinje prvi festival boja na Štrandu. A u kakvom programu je reč i u čemu će to posetioci uživati, razgovaramo sa Ivanom Miloradu, portparolkom Opensa. Dobro jutro. Dobro jutro. Zašto festival boja? Odakle potiče i zašto u Novom Sadu? Holi festival boje je tradicionalni hinduistički festival koji se svake godine u martu održava u Indiji i on se održava kao prelaz između proleća na zimu. To je nama poslužilo kao inspiracija, zato što negde verujemo da energijom, programima, idejama koje mladi ljudi imaju u ovom gradu i koje kroz Open sprovode, da mi na taj način bojimo grad. Holi festival jeste festival boja, zbog toga smo ga i odabrali da 12. augusta, baš na dan mladih, mi na taj način kroz boje kažemo mladi su tu, ovo je dan mladih i vreme i da se zabavljamo i da našim idejama i kreativnošću obojimo grad. Ono što je interesantno biće gađanje bojama uz muziku, kakav je program u pitanju? Tako je. Mislim, program je vrlo jednostavan, koncept sam je jednostavan. Između glavnog platoa i Mosta Slobode, dakle na travi, napravit ćemo veliku binu na kojoj nas čekaju momci iz sastava Wet Dreams. To je poznati DJ sastav, ne samo u Novom Sadu, mnogo šire. I u jednom momentu naši volonteri će podeliti boje svima koji su došli, potpuno besplatno, dakle dobit ćete kesice sa bojama. Kada vam kažu Sabine, sada treba da se igramo, vaše samo da otvorite boju i da krenete da se igrate bojama. Evo vidimo da ste doneli neke boje, kakve su to boje u pitanju i može li to da se opere? Kako ljudi da se obuku? Ovo su te prave holi boje koje smo doneli iz Indije. Uvezli smo preko 3000 kesica boje, tako da će biti dovoljno boje za svakoga. Ima ih u svim mogućim nijansama. To su potpuno bezbedne boje, znači imamo sertifikate za njih. Mogu da dođu u dodir i sa kožom i sa odećom i tako dalje. Sa kože se lako spiraju boje, mi su kancelarije igramo već nekoliko dana s ovim bojama i ja nisam došla obojena, ali sa odeće se ne skidaju tako lako, tako da je naša ideja bila da uzmete neku staru odeću, recimo neku staru belu majicu, koja će vam nakon ovoga zapravo ostati kao uspomena. Evo, ovo je još jedan festival koji je zanimljiv festival koji organizuje Opens. Pretpostavljam da je sve besplatno. Sve je besplatno, kao i svaki program Opensa. Mi ne organizujemo samo festivale. Mi tokom cele godine imamo 47 programa koji svaki dan obuhvataju obuke za edukatore, radionice, treninge, filmske projekcije, pa i festivale. Tako da ovim Opens danima je jedan od načina da prosto pozovemo mlade da nam se priključe i da se zajedno zabavimo. Ovo jeste nekako obeležavanje dana mladih, ali pretpostavljam da mogu sve generacije. Apsolutno, sve generacije, svi koji se nađu na Štrandu, jeste dan mladih, ali mislim, svi zajedno slavimo dan mladih i mladost u sebi. Hvala vam puno na razgovoru. Evo, kao što smo čuli, odličan program za prvi festival boja na Štrandu. Muzika, boje su tu, pokoliko imate slobodnog vremena, verujemo da ga imate nedeljom, svratite do Štranda i uživat ćete. Toliko od dežurne ekipe za ovo prvo uključenje, uskoro se javljamo sa nove lokacije.